Sveti štrumf spaša važdahu. Evo, hvataj! Mrzim jaja. Posmatraj to ovako. Ako gledaš na duge staze, zadovoljit ćeš sveukupne društvene potrebe mnogih, šta više... Hej, Trepavko, neki štrumf nije štrumf na tortu. Da je nisi možda video nekim štrumfom, a? To je teško pitanje. Ne znam... Šta to kriješ iza leđa, Trepavko? Jeli? Ako je torta unutra, zažalit ćeš. Imao si sreće. Vidi. Vrlo smo blizu, Azraele. Danas ću naći njihovo bedno, odvratno seoce, a kad ga budem našao, sravnit ću ga sa zemljom. Tišina, pogada mačketino, preplašit ćeš ih. Eno jednog tamo. Azraele, hvataj tog štrumfa. Azraele, eno ga, hvataj ga, drž ga! Gargamel dolazi! Gargamel dolazi! Veliki štrumfe, Gargamel dolazi! Gargamel? Štrumfovi! Naći ću ja vas, mali bedni štrumfovi! Naći ću vas! Ne smemo dopustiti da nađe naše selo. Šta da radimo, veliki štrumfe? Aha, učinit ću da selo postane nevidljivo. Odlično, onda nas nikad neće naći. Za ime štrumfa. Brzo, treba mi 4 litra mesečeve vodice, 2 kapi žabljeg soka, vlat trave, prstohvat krzna gusenice i 1 list štrumfikusa. Blizu sam, prosto osjećam. Veoma blizu. I posljednji sastojak sjajne bobice. Mnogo sjajnih bobica. Ovo je sve što sam našao, veliki štrumfe. To je sve? Nadajmo se da će biti dovoljno. Bah, njihovo selo nije ni blizu. O ne, veliki štrumfe postaje sve slabije. Tišina, razmišljam. Aha, smislio sam tako zao plan da jedva čekam da ga isprobam. Hajdemo! Kako si se brzo toga dosetio, veliki štrumfe? Nijednog trena nisam bio zabrinut, ja uvek kažem... Tačno, Kefalo, ti uvek kažeš, ali opasnost još nije prošla, a mi nemamo sjajne bobice. Moramo otići po njih i zato hoću da svaki štrumf sakupi što više bobica. Morate da radite kako kaže veliki štrumf, jer veliki štrumf zna šta je najbolje I idite i obavite strašan posao. O ne opet! Ovo je 10. žbun sjajnih bobica koji je bez bobica! Pitam se, ko je ubrao sve sjajne bobice? To je težak problem. Možda treba da dremnemo malo. Ni za živog štrumfa! Smorko, ti pretraži... Smorko! Pretraži onaj tamo šumarak! Dobro, Gruberu.
sam da sam se zapalio. U pomoć! U pomoć! Smorko! U pomoć! O, ti siroto stvorenje. Baš ti hvala, Štrumpeta, ja... Ti izgledaš kao veoma bolesna beba ždajica. Oprezno, Štrumfeta, izgleda opasno. Ova malecka ne bi nikoga štrumfnula. Barem ne namerno. Moramo da odvedemo u selo kako bi je veliki štrumf izlečio. Bojao sam se da ćeš to reći. Spremni? Pozor! Spuštaj! Bojao sam se da ćeš to reći. Aždaja, tražio sam sjajne bobice, a ne aždaju. Nismo našli ni jednu velike Štrumfe, nestale su. Bolesna je veliki štrumfe. Sad ne možeš da joj pomogneš, molim te. Dobro, vidjet ću šta mogu da učinim. Mozak slepog miša, mrva otrovne pečurke i jedna trula jabuka. Eto, Azrele, stvorio sam oluju zlih vetrova i pogadnih sila koje će uskoro uništiti štrumfove i njihovo drago selo. Jednom zauvek! Deluje, Azrele! Moja oluja je skoro spremna da razbije štrumfove u plavu paramparča. Bio sam tako blizu. Ovo bi trebalo da izleči aždaju. Uspeo si, veliki štrumfe, ozdravio je. Mirna, devojčice, mirna. Štrumfeta, bolje da je odvedeš u šumu gde i pripada. A vi ostali, nađite sjajne bobice za slučaj da se Gargamel vrati. Da, veliki Štrumfe, dobro, veliki Štrumfe. Veliki Štrumfe, loše vesti. Štrumfnuli smo celu šumu i sve sjajne bobice su nestale sem ove koju sam doneo. Onda ćemo je zasaditi ovde. Pa, nadajmo se da ćemo i biljni eliksir da deluje. Štrumfastično, veliki Štrumfe. Idemo po korpe. Ovaj novi rod će biti više nego dovoljan za moju formulu nevidljivosti. O, ne! Nestale su! I poslednji sastojak, jezik pacova. To je to. Kada ovaj oblak stigne do sela, ima da raste i raste i raste, da zamrzne štrumfove. A sada, nađi najtoplija srca u šumi i pretvori ih u led. Ja sam genijalan! Pre nego što stignu da kinu, pretvorit će se u štrumfled! Smorko, treba da tražiš sjajne bobice kao što je veliki Štrumf rekao. Ja se štrumfam na suncu dok još mogu. Pašće sneg sigurno. To je štrumfno besmisleno. Usred smo leta. Ma jeli, a šta je ono? Ne mogu da verujem. Pa mi se još nismo pripremili za zimu. O, šta je?
izazvala ovu strašnu mečavu velike štrumfe? Mislim da Gargamel pokušava da nas zamrzne. Bez sjajnih bobica i moje čarolije možda će i uspeti. Nećemo još dugo moći da podnesemo ovu hladnoću, velike štrumfe. Da, hladno je čak i za dremku. Mora biti da mogu da štrumfnem neku čaroliju. Šta to bi? Šta ja se vratila? O, sirotna stvorenca. Strašno se prehladila. A to nama može da pomogne. Znam da je odgovarajuća formula za to negde ovde. A, evo je. A sad je usmerite na žuti krug. Ovo mora da je maslo velikog štrumfa. Ali nikada me neće pobediti. Nikad, nikad! Razveseli se, aždajice! Iznenađenje! To nije smešno. Kako ti se sviđa moja zamka za Azraela? Ja mrzim zamke, čekićaru. Ej! Žao mi je štrumfeta, ali nešto se mora preduzeti povodom aždajnog kijanja. Ali kad joj se grlo pročisti, sve će biti... Velike štrumfe, velike štrumfe! Našao sam sjajne bobice. Pa, gde su? Na tvom pragu! Hajdemo! Hej! Sve je pojela! O ne, ne valja laždajica. Sad znamo zašto su nestale sve sjajne bobice. I zato ona ima štucavicu. Žao mi je štrumfeta, ali ne može da ostane u selu. Ti i Gruber morate da je vratite u šumu gde i pripada. Valjda si u pravu, velike štrumfe. U međuvremenu moramo da nađemo još sjajnih bobica. Azraele, slušaj. To zvuči kao štrumfovi. Na trenutak sam pomislio da smo u nevolji. I jeste u nevolji, pokvareni mali štrumfovi. Sad ste moji. Živeo sam za ovaj veličanstven dan. Daj mi te štrumfove, gusterčino jedna. Daj mi te štrumfove, ili ću... Ne. Ne. Pazi sad. Opa! Izgubili smo 2 štrumfa, Azraele, ali smo stekli tajno oružje. Velike štrumfe! Gargamel je zarobio aždajicu. U Gargamel
Gargamelovim rukama može da postane naš najgori neprijatelj. Sad nam trebaju sjajne bobice više nego ikada. Nevidljivost nam je jedina odbrana. Naći ćemo ih, veliki štrumfe, ništa ne brini. Mrzim sjajne bobice, ali Gargamela mrzim još više. Ne pretražujete detaljno. Da je veliki štrumf ovde, rekao bi: štrumfnite onu jamu, štrumfnite onu rupu. Neki štrumfovi ne vole uputstva. Mora biti da nekako možemo da iskoristimo ovu plamenu zver, Azraele. Znam! Kakav sam ja zao genije! Zao, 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 zao! Ja sam čarobnjak daleko ispred svog vremena, Azraele. Daleko ispred. Ovog puta nema šanse da se oni bedni štrumfovi sakriju od mene. Njihovo selo mora biti negde ovde, Azraele. Pa to je stvarno Gargamel. Lako će nas videti od ozgo, veliki štrumfe. A mi još nemamo sjajne bobice za čaroliju nevidljivosti. Moramo nekako da ga usporimo. Ja ću to, veliki štrumfe. Umorio sam se od silnog štrumfovanja. Aha! Evo ih kao što sam i mislio. Azraele, spremi se za napad. Sada ćemo pokazati naše tajno oružje. To je mala aždaja. Spremna? Na gotov? Pali! Jao, čuvaj! Ti si prvoklasno tajno oružje, aždajo moja lepa. Smorko, moramo da priđemo jako blizu da probušimo balon. Spremna? Na gotov? Pali! Krzno gusenice, još krzna gusenice. Nema više, veliki štrumfe. Idi onda i donesi. Da, veliki štrumfe. To sam baš hteo da uradim, veliki štrumfe. A ni ovde nema krzna od gusenice. Ali idem da ga nabavim, veliki štrumfe, o da. Drži se, Smorko, idemo opet! Pali! Tamo! Eno ga selo! Ovo i suviše dobro da bi bilo istinito. Spremno je, drži mi štrumfnute prste. Evo me, bedni štrumfovi! Joj, video je selo. Moramo da ga sprečimo! Selo je tačno na nišanu. Spremna? Na gotov? Pali! A? Aždaja! O ne!
se desilo sa selom? Video sam ga. Znam da jesam. Uspeli smo, veliki štrumfe! Azrele, izgubili smo selo. Pokvareni stvore, ti si kriv, ti si kriv. I za hrabrost do sad neviđenu u štrofečastvu želim da čestitam našem Gruveru i našem Smorku. Gde je Smorko? Ja sam znao da će se sve štrumfnuti dobro, veliki štrumfe. Nisam se uplašio ni u jednom trenutku. Rekao sam im da ćeš se... Ja, Gargamel! Za sve si ti kriv, glupava mačketino. Šta imaš da kažeš u svoju odbranu?